Na pomolu je još jedan muzički festival neonacista. Planiran je da bude u tajnosti i da se na njemu okupi više stotina nacije skinheada i drugih belih rasista iz čitave Evrope i Amerike, tvrde iz Saveza komunista omladine Jugoslavije uz jasnu poruku. Mi zahtevamo da jednostavno istinski te organizacije zabrane. Ako mi znamo ko su te organizacije, ko su ti ljudi i da oni ne snose nikakve konsekvence, potpuno je neverovatno da to ne znaju državni organi i svakako da se ovaj festival sramni zabrani. U medijima se pojavile informacije da će se koncert održati u klubu Garaža. Iz istog kluba poručuju da nisu niti će ikada imati kontakt sa takvim grupacijama. Kako kažu, u pitanju je lokal koji stalno koriste različiti bendovi, te vlasnici ne proveravaju do detalja koja je grupa u pitanju. Apsolutno, znači nismo znali da će to da se dešava. Kada je se pojavilo u medijima, apsolutno smo reagovali i to dešavanje se neće desiti u Garaži ni danas, ni ikada više, mislim, nikada se neće ni dešavati. Policija je nas kontaktirala, tako da oni znaju unapred sve to šta se dešava i tako dalje. I ko su ti ljudi, da? Apsolutno. Ipak iz koja kažu da neonacisti imaju dve rezervne opcije u centru grada. Kada se javnost digla u prethodnim pokušajima organizovanja sličnih manifestacija, policija je zabranjivala takve skupove jer su oni po našem ustavu, kao najvišem pravnom aktu, nedopustivi. Ali nikada policija to nije radila samo inicijativno, već kada se digne, da kažemo, buka u javnosti. Dodaju, organizator je i pre dve godine planirao koncert u znak sećanja na vođu međunarodne neonacističke skinhead mreže. Najgora stvar je što se ovako nešto ne dešava prvi put, poručuju iz Saveza antifašista Vojvodine. Kad se ponavlja, vi onda ne možete da ne bacite sumnju stvari na organe vlasti, da oni debelo stoji iza toga, jer i tolerisanje takvih stvari jeste u stvari poziv na eliminaciju drugomislećeg i drugačijeg. Prema tome, znači, to jeste jedno koketiranje sa takvim organizacijama, jeste ohrabrivanje njih. Kako dodaje, šaljemo sliku da smo zemlja bez zakonja gde dobro organizovane manjine mogu da ugrožavaju većinu. Režim, ja mislim, perspektivno računa da će sve te neke grupe biti njegova pretorijanska garda u trenutku kad dođe trenutak polaganja računa. Irena Štikovac, Televizija Nova.